Pozdrav divni ljudi, dobrodošli na moj kanal, pozdrav. Rad života. Pozdrav drugari, pozdrav legende. Kako ste vi danas? Ja nosim danas šešir, ja sam želela da ispoštujem svog dragoviđenog gosta sa kanala Plovidba ka uspehu. Lepo ti stoji, znaš. Hvala. Nikola Milenković, znači ako ga do sada niste vidjeli, ako ga ne pratite, subscribeujte se na taj kanal, vidite šta on to snima, ako vam se sviđa, stay tuned, što bi ja rekla. E ovako, ja sam vam za danas spremila jedan onako zanimljiv video na temu koliko su moćne naše misli. Znači, i reči. Znači pod broj 1 misli koliko su jake. Naravno. Zato što čim mi vrtimo neki negativni film, to je neki horror film nekog Hičkoka, to nam se dešava, tako, Spielberga, da, to nam se i u realnosti dešava. A još što kaže Nikola, kada krenemo i da pričamo to, onda živimo tu realnost. Kad krenemo da otvaramo usta. Da. Onda je već to uverenje postalo, to je ušlo u našu podsvest, znači imate svest i podsvest. Ko ono kad kažeš ja sam ružan, ja sam nikakav, ne mogu ja to, ono, znači ti si zapravo to, tako? Tako. To ćemo da vam u nekom od narednih videa pokažemo, baš ono, jednu, da kažem, pokaznu vežbu, kako je to kada, kako to u stvari deluje na naše telo. Znači kada pričamo negativno, kako to deluje na naše telo. Ali to ćemo da ostavimo za neki od narednih videa, ovo je čisto sada teaser. Znači sve to se taloži u našu podsvest i onda prosto postaje deo nas, a da toga nismo ni svesni. Krenemo da živimo s tim. Tako je. Znači, ako ti kažeš, jaj, nemam ljubav, jaj, loše mi je, jao, besparica je, kako da ta realnost bude drugačija kada mi uporno potvrđujemo da živimo u takvoj realnosti o kakvoj govorimo. Znači, vodite računa o tome šta govorite. Kaže da jedna rečenica da bi se poništila, trebalo bi, ja mislim, oko 17 puta da kažete nešto potvrdno, znači na primjer ja kažem ja sam ružna, 17 puta treba da kažem ja sam lepa da bi poništila ono, da prevariš svoj mozak. Tako je, da. E, a šta još veći uticaj ima na podsvest je pevanje. Znači kada pevamo, kada krenemo da pevušimo neku pesmu, vodite računa, obratite dobro pažnju na to šta u toku dana pevušite. Znate ono kad kaže neko, jo bre, od jutros nikako da mi izađe ta pesma, samo mi se ta pesma uvrti po glavi. E, obratite pažnju koja je to pesma. Jer uglavnom ta pesma oslikava tvoje realno i trenutno stanje. Znači ono kako se osjećaš, otprilike to oslikava pesma koja ti se uvrtila u glavu ili koja ti se sviđa. Obično se to desi, na primjer, kod stranih pesama, da uopšte nismo svesni reči, a pevušimo tu pesmu, sviđa nam se ta pesma, e, odite na Lyrics, ukoliko ne znate engleski, izguglajte, malo prevedite, pa da vidite. Brate, onda su naše pesme, ono, 60-70% su kukulele. E, pa pazi šta mi se desilo. Znači, gledamo ove, jutros na internetu piše, jedna kaže, sve mi dobro ide osim ljubavi. Lipo, tu ima i pesma, sve mi dobro ide osim ljubavi. E pa da, postoji ta pesma, to, sve mi dobro ide. Ja i kažem, slušaj, mozak ne zna za šalu. Znači ona se kao šali tu, ha ha ha, sve mi dobro ide osim ljubavi. Ja kažem, vodi računa, jer mozak ne zna za šalu. Znači govori, sve mi fenomenalno ide, ne čak ni dobro, nego sve mi fenomenalno ide, pa i ljubav. I ona kaže, ja hvala te, ću to sad da ponavljam stalno, ja kažem, javi rezultate i tako. A znaš šta je, sad sam se setio, koliko je to brutalno, znači ti imaš, jao bre, neverovatno, ti imaš na našim svadbama, znači dvoje se uzmu, znači dvoje se uzmu, lep dan, sunčan, našminkani, skockani, došle porodice, došli na veselje, crkvica, pop obavio sve, matičar, oko grada. Da, ono kruna, ljubavi se. Sve, znači oni su u ljubavi. I onda dolazi, ono, znači idu da se goste, da piju, da jedu sve kako treba. I onda imaš onu, obično prvi ples, izaberu neku romantičnu pesmu, nešto, znaš kao da bude ovo. Znaš koja ide prva pesma, obično prva ili druga posle te. Koja? Znači,
To je ona pesma, čekaj, idem na internetu. Da, nije život jedna žena. Ja. Nije život jedna... Čekaj, daj ljudima da otpevamo, molim te, znači stvarno, obratite pažnju na ovo. Znači on je, pazi, on je nju uzeo, znači obećao je da će s njom da provede 30-40 godina, znači ono dok ih smrt ne nastavi, i druga pesma posle one prve bračne ide, ajde pusti, možeš da otpevamo ljudima, znači. Život jedna žena, što si glavo zamišljena, još života ostalo je, na trak suze tvoje. Ja i levac ti poljubim. Nije život jedna žena, i svi su lažno na doženja. Ima još ispred mene, bit će žena, ko u priči. Zavetovali se, znaš, zavetovali se na sve to. A znaš koja još imaju pesme? Daj da vidim boš stvarno. To ti je ludica. To je ludo, skroz. Kako beše? E, da, ide od onoga Saše Matića. Ruzmarin, a, ruzmarin. Da. To je isto popularna pesma po svadbama. Kako ide ona? Ajde vidimo. Kako ideš? Ona, o, o, o. Čekaj. Kaže. O, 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 tvoja lepota boli, o, o, o. Hajde leči me. Drugoj ženi peva. Još noća slobodan sam. Znaš, ono, nije bitno što se oni zabavljaju dve godine. Sutra ženim se. Nije bitno što se oni dve, tri godine zabavljaju. Znaš, on se sutra ženi. Ali ajde sad da uradim. Ajde sad da je prevarim, razumeš? Pa se sutra ženim, pa nije ni bitno, razumeš? Ali na ruci sad, što 5 minuta kasni. Da. Kraj tebe uspavam. Neverovatno, čoveče. Znači, on nju prevari ladno. I sutra ide da se noć, žena. Noć pre svadbe, on je prevari i onda sutra peva s drugarima tu pesmu. To. A dobro, momačko veče je bilo, mislim. To je u redu, valjda. Čekajmo, šta još ima, daj ljudima da... Mislim, mi smo Srbi stvarno, ono, za to smo vrh, one, ne znam, pesme su nam vrh, ali obratite pažnju. Čekaj, ima ono žena udata... O, to, kaže. Kako da kažem... Kako da kažem za grešnu ljubav, za tvoje oka dva. I da mi srce zarobi žena, žena udata. Čekaj, možda je i došao na svadbu. Možda je došao na svadbu, ona se udala, a ona mu zarobila srce. Da. A njegovi se nadaju da će on ove unuke njima da podari i tako. Sve u kompletu. A on se zaljubi udatu ženu, brutalno. Znači, i sve naše to peva pesma... njoj na svadbi. Ali pazi, ti imaš naše svadbe koje su stvarno, znači ljudi to se vesele bez da razmišljaju šta peva. Bez razmišljanja, da. I nekako se čini, znaš, kao da smo opijeni, mislim, gledaš i u medijima, ono, sve je negativno. Znači, ono, Bože, sad čuje da je nešto pozitivno, znači da se veselimo uz pozitivno. Nego daj da vidimo negativno. I sve su nam, brate, pesme kukumavke, maltene. Da. Znači, i sve ono, ostavila ga, zašto me ostavi, da. Znači, brutalno. Da. Ima li šta još, ajde, ajde neki još, molim te. Ajmo malo na žene. Pazi žene, znači, samo da kažem, znači, koliko su tu isto negativno uverenja kod srpskih žena, kod balkanskih žena. Pa da li je moguće? Pa žene, pa vi ste toliko bre dragocene, bre, rađate tu decu muškarcima, ali daj da trpim ja sve njegove, ono, hirove. Ajde, daj ovo, ovo je vrh. Kaže. Jao, gleda. Znam da laže me, znam da vara me, kraj će prosjak zore, sa njim bit će samo gore, promeni ga srce moje. Znači ona je sa njim, razumeš, on, brate, vara, ludnica. Znači, laže, maže. Baš prava ljubav, ono, znaš. Da. I žena... Ali ona se nada. I ona se nada da će možda on da se promeni. E, moj brate. A to ti je tipično, znaš, ono... U Srbiji drugaricama kaže, ma dobar je on, promenit će se, znaš, baš je sladak. A voli me. Baš me voli. Nije bitno što nema ga. Brutalno. Strašno. I onda se ljudi razvedu, mislim. Ili ima ono, pa dobro, znaš šta, muškarci varaju, ali ono, to kod njih, znaš, puj pike ne važi, što se to njih ne predstavlja. E, najjače ovo, kad ti kažu u pesmi, znaš,
ti si niko i ništa i ti nisi rođen za ljubav. Znači, znaš, ti si, aha, brate, znaš, ono, rođen si pod pogrešnom zvezdom, znaš. Ti nisi zaslužio ljubav. Da, čekaj, da, ima da, odavna pesma. Znači, pevaju i na svadbi. Što je peva? Ajde, čujemo. Kaže. Kaže, aha. Ti za ljubav nisi rođena, pogrešnom si zvezdom vođena. Ludilo. I zato ti nije dato da na ruci nosiš zlato. Vrhunac. Ni moje, ni bolje god mene. Brutalis, brate, brutalis, znači. Šta poručiti, šta reći, brate. Sve rečeno, brate. I sve to na jednoj svadbi, ej, vrh. A ono, beše, ima isto čaše, aha, nešto lovim, čekaj. Kako ti ide? Čaše lovim, ruke mi krvave, oči mi suze, molim te vrati se. Znači, to je ono, odbegla mlada, jel? Jeste. I on je sad juri, čaše lovim. On je zagrizao u alkohol, razumiješ? Znači, je li to prava ljubav? Znači, pazi, prava ljubav je kad neko ostane uz tebe, a neka dode od tebe. Znači, on je otišao i pusti ga nek ide, brate. Šta on, brate, tu lomi ruke, ovo, ali to ti je na svadbi, znaš, seti se svako neke koja je otišla. I ona isto, rastajemo se mi, nego ajde da nam ali, ne ode video. Ali to ti isto odrastanje, znaš, kad si mali i ne shvataš te stvari, ali ne znam, znači... To je... Jeste, ljudi, znači mi smo svesni da ljudi koji su se probudili, znači kojim se svest otvorila, znači počeli su, ušli su taj lični razvoj. Posmatraju malo da. Oko sebe, a ne samo... To. Jasno nam je da je njima jasno o čemu nas dvoje pričamo, ali ovaj video zaista nekako eto vole bi da pogotovo mlade žene nekako dotakne, da malo razmisle na ovu temu, jako bi mi bilo drago, eto, ja imam devojčicu, to jest mi imamo devojčicu, da. Čerkicu, koja sutra, ne dao Bog, će možda pevati ove pesme. I onda je to meni vrhunac, ono kao šlag na torti i volila bih da posebno, pošto ovo će sigurno biti serijal jedan da si nanjušila našu majku. Znači, naša majka kraljica, nećemo je imenovati, vi svi znate o kojoj pevačici se radi. Ja stvarno ne znam, eto, devojke koje pevaju njene pesme, o čemu razmišljaju. Čemu li se nadaju, brate? Jer zaista svaki tekst, maltene, svake njene pesme je ono, gazi me, gnjavi me, bom, bom. Ja sam niko i ništa. Da, ja ti sam si... robinja, da. Ja sam... Znači, robinja sam tvoja, uzmi me. Daj pusti onu najpoznatiju, čekaj. I ova je jedna koja se onako isto preferira i pušta po svadbama. Da, uz trubače. Da. Slušajte pesmu. Tako da eto, najavljujem da ću posebno onako video da posvetim i ovim pesmama, jer želim zaista da mlade devojke čuju ovo. Bio ranjen, krvi bih ti dala oba svoja oka. Daj ljubavi. Kad bi bio slepa luza lud. Nema čovjek dušu. Bez duše si lep, a luza lud. Bez duše si lep. To se peva, brate. Ali ovo je najjače, meni drugi deo. Pusti drugi deo, pusti samo drugi deo. Koji deo? Kad kaže, čekala bi ga ko pas. A pred vratima stajala ko pas. Znači ono kao, da, znači. Da, da. I to je što se neguje ovde na Balkanu. Žena je niko i ništa, razumeš? A muškarac... Muškarac je svetinja, muškarac je nešto iznad. Tako da, eto, pošto se ovaj video malo odužio, ali nadam se da ste uživali, gledali smo da bude malo šaljivog karaktera, ljudi mi kažu, pa ti si malo ozbiljnija, Nikola je malo šaljiv, pa eto, malo da unesemo i u moj kanal, da kažem, šale. To. Ali, ovo nikako nije šala, ljudi. Znači, želim da se posle ovog videa zamislite. Ne, nije šala. Jel želiš, Nikola, još nešto da poručiš našim gledacima? Ništa, samo da ljudi, pevajte lepe pesme, zdrave pesme, pozitivne pesme, one Vortex. Imate Vortex pesme, da, kucajte Vortex pesme, tu vam je sjasno. Prijavite se na kanal Moje žene.
Oh, Zemče moje, srcka moje. I gledajte nas i dalje, sva što ćemo da snimamo. I radujte se životu. Radujte se, samo smejte se. Ljudi. Nema radosti u životu ukoliko pevate tužne pesme. Budite dobri, ljubimo vas. Tako. Ćao. Ćao.